Deve ser o meu jogador do seu vídeo. Danas igračimo Brawl Starsa Genija, da sam ga dobio danas, sada, pred sve vremena. Igraćemo jedan solo što danas sam Genija, jer uskoro sam plase. Gdje se to izgleda kako krabu? Učemo jedan... Jel sam sad sre... Jel sam jedan novu mapu... Koja je mnogo vrednija. Koga ću slušio još? Genija. Evo ga, da se ga će dobro. Nego to snijema samo. Ode li li ti kalo djeti? Kolo je. Dobro, ajde. Ajde vas uđi! Ne pre... Nema veze. Jedna nula. Blesta. Stavim se to sve. Falit će mi još jedan boks da osvojim. Niti stavu. Power. Nikaj stav parovi i treba dok ću kada osvojim džinu. Spremno igraćemo solo, zauvek solo.
Nego si... Samo šalje. Nešto roki dođe. Pogled. Znači, ovdje su zatrpani neki ljudi. Zašto je to ukleto mjesto? Zato što je zato. Jer ono je, on tamo pripada zombi u onu zelenu. Ne. To je samo neko... Ti slajmovi. Što ne možemo da ugrani? A? Zašto? Zašto, Matija? Ubili smo Piper! Mortis. Mortis ja. Ja kako dala. Dobre, rang 2! Još malo, brate. Pa će da napuniš da nam dam dobije zdupe. Ne, da sad će... I duća. Koga ćeš da pozoveš? Nikoga, ni Lazara. A? Sam ćeš da igraš. Da. A? Jer to? A ja da ti budem pomoćnik. Da ne radiš ništa. Ali pomoćniki to ne radu. Znaš? Evo sad da moramo da završi. Koji je ovo? Bežu pražu, mater. Znaš je loptu? Oni će nama da daju go, a neću ako nije. Uzmijem. Gluk si, zato. Nemoj da jedeš gozda. Uzmem tu. Priprema za distrek na... Na pis. Na mučkonike. Distrek na piske. Lakita glade na dnoj. Dao si go sad, ali sad neće da je go. A brate, kako bi ti znao? Sad ja malo. Vasilija, ne gledu gledu. Nisi mi nikad dao te ljufurs. Još malo smo to odobraju ovoga mi je Megalbox. Pa će šta ćemo da dobijemo? Leona, brate, kako bi trebalo da dobijem bravara? Dobio sam. Matija, spusi skinu, hoće da bude tako. Zašto? Zato što volim. Ne može. Ne, moj smijete mi to. Ne, smijete mi to. I oni bi kazi ću postiću. Dobro. Ne ciniš. Neka ciniš. Čuti, Vaza, nemoj da plačeš u klipu. Nemoj. Izvinite, ljudi, plačem i ovo, detere. Dobre.
Teto, pogledajte pesmu i provadite se ovdje na kanal i pogledajte pesmu. Lijepak je. Od meni se